svoje mišljenje, a da nikom ne smeta, pustite me da grešim. Volim. Ja imam malo drugačije viđenje, pa nek ispadnem i glup. Znači ovako, krenut ću prvo od tog Dalilinog odnosa. Prvo ovako, Dalilina i Veza i Careva je za mene, posle hotela, prve svađe, jedna bljuvotina. Ja sam to stalno govorio, ja sam dosledan sebi. To ljubav ja ne poželeo nikom živom. Nije to odjednom. Dalje ovo foliranje, ali nije, to me ne zanima. Ali, s druge strane, ja Dalilu nikad nisam glumio prijatelja, niti mi je bilo prijatelja. Kad je napušim, napušim je. Kad je kažem, kažem. O čemu se, šta je ovdje još meni smeta? Kako se bliži kraj realitija? Svi smo mi ćutali. Za mene je Dalila najgora i dok je bila s Dejanom, mi dvoje smo meni uvijek bili najgori. Realiti igrači ikada jebali nam kevu svima. Dalila nije loša što je ostavila muža, zaljubila se. Da li folira ili ne folira svojim, nije zbog toga. Dalila je loša zbog svojih karakternih osobina, pokvarlenluka, bezobrazluka. I to mi je jasno. E sad, ovo zašto se ona napada. Mi smo Dalili sve to mogli zameriti. Mi smo ćutali, većina je ljudi ćutala. Mnogi su se i družili s Dalilom. Kako završali? Naravno, Dalila, laži, ja pričam, ima i tvoji... Stani, čekaj Miki da završi. Naravno da laži, spletka ludilo, dolaze na napladu. Gledajući postavlju pitanja ovako, vjerojatno od početka, došlo na napladu i ti moraš se s tim nositi tvoje gluposti i to. E sad, ja sam neko, kao i većina nas ovde, na tvojim glupostima, gadiluku, čemu god, najgora si, najgora si. Jebi ga, tako je. Sama zbirala svoj put. Dolazi to da naplatu. Ja neću živjeti na lešini tvojih gluposti i sranja. Jer sam ja zarađivo novo, da nisti to radila. To je nešto što je bilo najzanimljivije i po pitanjima i dizane se ono. A ljudi koji su, evo imamo primjer Sandrin, dok je Dalila bila u hajpu i mislila da je bitna, da je sve ispravno, a napolju, to, i kad car ti malo prokažeš da je razotkriš, ona je razotkrivena od prvog dana. I meni i tim gledaocima. Sad mi kao razotkrivamo Dalilu. Ti si svima jasna od početka. Ne, razotkrivamo mi ti da ona... Ne, nije Miki završio! Da je ona mjeseci nešto se muvala sa mnom. Možda završi. Pa da, razotkrivamo ga, ti kažeš kao da je ona razotkrivena životno. I tebi pre ulaska u vezu, ja i ti smo pričali spred kraba, ti si rekao da takve ljude nisi vidio nikad. Da je ovakva, da je onakva i ona i Dejan. Da, ti ne svaćaš da meni mjesec dana... Ne, daj da završi, Miki! Dobro, ali samo da ti doda, pa može ti se sugerirat nešto. Ona meni mjesec dana nije dozvolila da ju dirnem za ruku. Prvo ovako. Razumiješ? Naravno! I tako meni bunila mozak kakva je ona. A nakon odnosa sa mnom, za tri dana legla u krevet, peški rov, ono, pornograf, švedski akcioni, pred karanje. Ja mjesec dana nisam mogu za ruku da ju dirnem. Da ja kažem, nije istina takva kao. Šta priča? Dalila je najgora pa je najgora. Lavinu je pokrenuo on. Dalila je najgora pa je najgora za mene od početka. A gled sad primjer, evo Sandra, sad slučaj, opet ću da je tvoj primjer. Kad te Dalila ode ustala i napušila ta Dalila za koju si ti znala od samog starta do pre dve nedelje ste govorili da ste vi prijateljice, da si ja bio u šoku kad sam čuo za ovim stolom da ste vi druži, da ste prijateljice. I joj pitao od kada se ove dve druži. Ja nikad u životu nisam rekla da smo mi prijateljice. Ja se pitam, za stovim stolom sam ja čuo da ste vi drugarice pričate, poveravale se. Rekla mi je da me voli. Da, pustite da Miki završi izlaganje. Ne možda završiš izlaganje. Zato što istina boli. Kad te napušila kopnih izlazi od tisla. Nego, ja sam ovdje govorila da je meni Dalila draga. Na kraju, meni Dalila od polovine ovih stvari. Polovina ovih ljudi nije uradila pola stvari. To smo se mi... Što meni se ne da kažem svoje mišljenje? Već se dereš. Zato se ih umesa. To se meni ne da kažem mišljenje. Evo, ti si govnali mi smo. Koje su katastrofa. Kad te naduvala, ti si prva vaša svađa, oto upušti, ono sam ti znamo. Sjeću da smo ja i ti komentarisali. Kad bre? Jer se vi sjećete to. Sad ovih dana? Ne, na početku, na početku. Dok je trebala za realiti da pravi budalu od sebe, dok nije bilo ovih pitanja. Ali on je pokrenuo lavinu. Nebitno, ne, ja ne pričam o tome. Ne, on trebno priča o meni. Odakle loše? On trebno priča o meni. Ne, on pokrenuo lavinu. Ne, ko je? Nije.
Ja od početka znam ko je Dalila. Ali gledalci nisu znali za ove stvari. A nije znali kurac. Muž izno da je prostitutka. A ne, to ne pričam, to Milane. Mani to. Ja, Milane, ja nije tako, evo, ja moram da kažem da nije tako rekao. Evo, ovo govno nije tako rekao. Sedi! Rekao je da je to od Filipa čuo. I da si prostitutka, nebitno je. Nisam. Poenta je da si pokvarena, važnija ovakak. Ne da se vodi na to, da li si... Ne možemo isto komentarisati ljude u različitim situacijama. Niko ne da ja kažu šta misliš. Šta je problem? Ne, ti si rekao, sad si udaram odjednom na nju. Pa on pokrenuo. Evo i ona sa klipom. Ja uopšte ne udaram na nju! Stani polako. Da li li je moglo... Nebitno dalje prostitutka, dalje bila s 10 frajera. Da li li od početka možda se zameri? Da je ovakva, da je nakva, karakterno se bih pokvarno... To je drugo, pa onda si ima mogu. E, i... Znalo, mnogi su o njoj to mislili, a su čutili, družili se s njom. Sad, prvo ovako, znam ja što ju da kažem, znate i vi što ju da kažem, ali to trenutno ne odgovara. Napolju, svi gledalci su kapirali da se ona zaljubila. Sve to stoji. I to nije, to je sve pokrenulo od Dejana. Kompletna lavina, ali sad ti reći šta ti misliš. Ne mogu ja kažem šta mislim. Aludiraš, nisi konkretan. Ne znam što ova žena u... Pa ti si je uvukao priču. Ti si mi uvukao priču, počeš li priču o Dalili Carević i Anđelo, sad sam ja te. Ti nisi bio očigledno na jednom od tih sastanaka kada je to počelo. Ne. Nebitno je to. Ja opet pričam ljudi. Dalila nije najgore zbog tog što je Dejan rekao ili što sad sam muva s Anđelom. Dalila je najgore zbog drugih stvari koje smo mi čutali. Ove reality mi živimo na Dalilinim gadiljucima i glupostima. Ja neću sad, pred kraj, kad je došlo na naplatu njene laži gluposti, je i ja gaziti. Ko hoće, nek izvoli. I logično mi je da, naravno, da je ona kriva isto, da tebe napadne, ja bi 100.000 razloga našao zašto ti treba da odeš od ove budale. Ali, ako je Dalila i našla spas u Anđelu, kakav god, da li forenski, ovaj čovjek je pljuvo, je svršavo tati usta, grlo. Koja je ljubav? Okej, postoji to neka strast, ljubav, ovo ono. Ali doj da se skloni, da ga zaboravi. Kapira mi da ga voli, ali da je loše po nju, ko što je ona loša po njega. Daj da se sklanjam, evo došla neka budala, sad ću. Da li fulera okay. Zvolira? Ja ovo nema veze sa životom. Ima. Idemo, pa ja ovdje pričam, Miki. Dejan je ustao, nisi bio na sastanku. Sad čekaj, pa zato što ti sad aludiraš da mi nju ovdje napadamo i da je napadaš svi. Ja pričam o ljudima. Nabro je sve s kim je bilo, tokom, da ga je varala u braku. Za Karićev dug si ispričao priču. To ne mora biti istina. Ljudi, ali su ljudi u svom, cijela nacija. Čekaj, nacijo, da li opet govorim da Lila nije loša što je kurva. I šta god da je. Loša je što je lažljiva, što ga je napadala kad se spuvala s carom. Loša je kriva, loša što je zaljubila što je bila. A to smo se nije bila loša što se zaljubila u cara. Milane, Milane. Neko što je njega zupa i napadala posle toga. Milane. A što ja nemam, ne pustite mu da grešim u sumnju. A zato što ti gledu nisi bio na sastanku. Znaš on šta nije razumio, šta ti nisi razumio kad sam ja rekao razotkrit. Ne razotkrit Dalilu kao lošu osobu. Nije najgora. Milane. Da ovo nije najgore što ona uradila. Naravno. Pa šta onda je lagala? Milane, ovo kad sam ja rekao... Miki, kako Miki ime... kaže da voli njega, a izgledao klip sad. Evo sad je... Kako si to radio nekad? Žena pukla. Znači, voli njega, ali od njega možda dobije pljucu u facu, možda joj svrši tate u grlo, osjeća nešto, ali vide je loš pljuk koji ona po tebe sve, i u tebi zaziva sve najgore. Znači, da tebe nabavi, isto bi rekao za nju da je najgora prema tebi. Ali ovaj on, neće s njom kaže. Pa ne mora, ali što smije to prosekiramo? Milana. Što mi nismo, ova, ja znam da je bilo milion pita, šta meni smeta da ja sam sebi skočim u stomak? Ja od starta bi ovoj Daliliji sve najgore rekao. Ćutao sam za neke stvari. Sad kako ide krenja, naravno, Dalila, tvoje laži, ludodila, moraju doći na naplatu, kao što su i moje došle u nekom realitu i svačije. Meni je samo krivo što, ej, idem da spavam. Slobodno mi ti završi. Neću da završavam. Jer ja malo to drugačije gledam. Miki, ona da je ostala sa njim, ona nije da ga bio pitanje očivljeno. Gde su ti Dalilini prijatelji? Gde su ti ljudi koji su... Pa i oni su u šoku što ona radi. A šta rašta? Opet ja pričam. Pa gde je ljubav ta zbog kojeg je ostavila muža? Ej! I rekla ja sam ovdje. Ovo je najveća ljubav na svijetu. Gde je ljubav? Noga u bulju. Ponovo ćeš ponuditi. A što imala sve sa njih četiri puta, pre 7 dana? Prsla.
prsla, dolazi ni njoj na naplatu u glavi, šta je uradila, osude, deće se vratiti. Sam, pogubio sam se. Pa ni, ej, ali nebitno, care. A čeka, mogu te, mogu, možeš me samo sasvišati. Gde njegova ljubav nestala, okay, dok je jebo druge. Izolacija na njemu govori, bre, flertuje sa njim i... Ona ne flertuje, car je njena. A ne svađate, šta hoću reći, saslušaj me, Miki. Miki, saslušaj me sekundi, ovo što ti Milan hoće reći, kad sam ja rekao razotkrit, ne razotkrit nju ko lošu osobu, nego Dejana, šta je... Ne možemo, mi, što ti kažeš, ona je razotkrivena, čime ušla. A daj me, saslušajte, nego Dejan, di je Milan je stavio akcenat i zašto je priča? Mislim, ako na to aludira, ona je prevala muža. A dajte, ljudi, saslušajte. Neki tok i ono sve što je Dalila govorila izgubilo pojam. Zato što je ona naglašavala da zarad najveće zaljubljenosti koju je osjetila je ostavila muža. I neke svi osude. Ok, ja sam ju ostavio, povrijedio, vratila se jednom mužu. Nije opet mogla se oduprijeti, vratila se meni. Ok, sve se razumije. Patila, bila povrijeđena, loš odnos, trebamo se skloniti jedan od drugog. Ali onda Dejan dolazi i u svađi s njom govori da nije Dalila, da nisam ja izuzetak. Nije se Dalili to desilo, nego je Dalila takva jeste ej. I u braku bila, u trećoj sezoni, u drugom realitiju. Evo pitanje. Da Anđelo nije sam se desio, Stare. Nego trajna karakter osobina. Što je 20 do te kurve lomio glave, teo da vrati po svaki kreve. A što žena 20 godina bude, dođe muš kući pijan i prebije ženu ko kravu. Nemamo dokaze za to. A žena 20 godina s njim. Da je loša nešto uradila. Što ona bila sa psihopatom? Ja nemam do... Ej, našli pa se. A dalje to sad odgovor. Što ljudi budu nesretni u braku godinama? Ovde. Što se ljudi rastaju nakon 30 godina, ne nakon 5? To mi je najveća, apsurd, najveća kad se Dejana pitao jedna od najgorih što ste bili jedan drugi. Nije prevario, ti to znaš. Ja normalno, ali ti zavoliš nekog, opravdavaš neke stvari koje ti se dešavaju. Možda je tela da pobegne od te emocije Filipove, pa našla uteku Anđelu, jer ovo ne može više da izdrži. Svađe, tuče, kurci, palci, najstrašnije vređanja. Može se i tako posmatrati. Miki, ali većina gledala sam misli da se ona stvarno zaljubila u Anđela. Ma to ne znam. Kad ti ja sad rekao, nisi me čuo. Pa i da jeste. Ovdje, da ja nabrojim ovdje devojke koje su imali po 3, 4, 5 momaka u realitima. Ovdje da nabrojim momke koji su, podnes ne zna koje koga jebo. Nakon reklame, idemo na reklame, vratit ćemo se brzo. Koje razlike između nje i ostalih? Nema je. Nema. Ja znam neke koji su zbog realitija bili u isto u vezama. Ponek foliraju.